ali što se tiče sadržine, naše besedništvo ide i ispred svog vremena. Izvedu me da varali to najbolje znači. Vi to možete. Da li vas imalo pogađa što sve što ovde učimo pada u senku političkih kampanja? Pravo je drama. Svi oni smatraju da bi valjalo sprečiti nepravednu optužbu, ali se ne usuđuju. Kada ste se poslednji put osetili zaista posebno? Kako dišete ovih dana? Sablažnjavamo se nad njima i drhtimo. Mi smo uvek tu. Vaši napadi su nam hvale. Nestala su deca. Ali evo jednog cvrčka koji večeras stoji ovde vama i prkosi. Samo jedna, jedina izgovorena reč. I okruženi zaverom čutanja oko onoga što svi znaju. Zato što je ovaj govor posvećen upravo vama.